i u najtežim vremenskim uslovima nema prepreka za radio vezu. Interesovanje za ovaj način komunikacije ne prestaje ni u doba interneta i modernih tehnologija. Vuk Đorđević jedan je od najmlađih radioamatera u Pirotu. Od februara je u klubu. Priprema se za polaganje ispita za dobijanje licence. Dobit ću moj lični znak koji će mi omogućiti da govorim na frekvencijama na kojim nisam mogao do sad i neću više koristiti klubski znak, već moj lični. Do sada je, kaže, naučio mnogo i u klubu i na terenu. Naučio sam da komuniciram sa drugim ljudima preko radio uređaja, kodove koji su potrebni za to. Učio sam u vezi lemljenja nešto, pa smo učili oko mehanike, oko radio uređaja. Na biciklističkoj trci, tamo na 4. kilometru, nadgledali smo da ako se neko povredi, da javimo da dođe pomoć, ili ako je nekom potrebna pomoć, nešto se desi sa biciklom, da pomognemo. I bili smo također i u Dojkincima, tamo na kampu. Polaganje ispita za licencu Radio Klub Pirot organizuje već nekoliko godina. Imamo 17-oro, pošto će biti jedna devojčica, 17-oro kandidata na polaganju. Ovo je već treća generacija. Ja sad ne mogu da setim, u prvoj generaciji možda je bilo njih 8-oro ili 9-oro. Sljedeća generacija njih 11-oro. Polaganje će biti organizovano u prostorijama gimnazije. Prve radio veze u Pirotskom klubu najmlađi uspostavljaju i u sklopu zimske i letnje škole ovog kluba. Svi oni koji to vole, koji stvarno žele da napreduju u ovom smislu, ostaju dalje. Evo od januara pa do pre par dana smo imali tu neku obuku. Imamo do predno mjesec dana smo imali njih 10-oro. Sad imamo njih 13-oro. Još trojica mališana su se pridružila, tako da i sa njima radimo taj neki ubrzani kurs. Pirotski radioamateri redovno organizuju i patrole do najudaljenijih sela. Članovi su gradskog štaba za vanredne situacije. Snimci njihove kamere koja pokriva Staru planinu neretko su presudni za blagovremeno reagovanje u slučaju požara, a često su uključeni i u potrage za nestalim osobama. Pomažu i ljubiteljima prirode kojima je to potrebno tokom boravka na planini.